Pozdrav lavovi, dobrodošli. Ovo je vaše novo tarot otvaranje za sve vas koji ima pored sunca, mesec ili Venera u znaku lava. Također u podznaku lava. Idemo kao i do sad. Generalnu energiju za vas za naredni period. Karte za posao i karte za ljubav. Karta obešenog čoveka. Sa kartom obešenjaka, kartom velike arkane, dragi lavovi, zaglavljeni ste u nekoj situaciji. Otvorit ću još orakl karata kako bi otkrili šta je ta vezanost koja vas drži trenutno. Dobro, karta očekivanja. Nećemo prerano zaključivati dok ne otvorim ostale karte. Karta hrabrosti. Dobro. Idemo još malo. Pečurke. Dobro. Kuća cveća. I dobijete kartu princeze. Možete biti svoj vitez, odnosno vi ste neko ko upravlja ovom situacijom. Separacija. Dobro, dragi lavovi, usled ste nekog očekivanja, iščekivanja da se neka situacija reši. Da li skupljate hrabrost, da li čekate da se neka situacija sama od sebe reši ili čekate da vi smognete snage kako biste se izvukli iz ove neke situacije u kojoj se nalazite. Ja ne znam koja je vaša situacija trenutno, ali ono što vidim da lavovi u narednom periodu sa kartom obešenog i kartom očekivanja, kartom kuću cveća, pečuraka, vrlo moguće lavovi da je ovo neka situacija koju ste već doživeli u prošlosti. Vrlo moguće da vam se dešava neka ista situacija kao što je bilo ranije. I ako tu situaciju niste, ako ste u nekom krugu ponavljanja, ako tu situaciju niste kako bih vam rekla, ako tu situaciju niste ne samo rešili sami sa sobom, nego ako niste savladali tu neku lekciju, ovo će se sve ponavljati. Ovo su krugovi ponavljanja i faze meseca. Isto tako jako je naglašeno to da u ovom momentu možda ste zaglavljeni i separacija, možda ste zaglavljeni u kući, u tom nekom ličnom prostoru ili možda vam je lakše kao ove dve karte što su obe žene sede u kući, gledaju kroz prozor, kao da čekate da se nešto desi, a isto tako sa obešenim imam jak utisak da čekate da se stvari reše same od sebe. Mislim da je ovde savet, dragi lavovi, da skupite hrabrost i da uradite ono što želite. Ali ne na način na koji ste radili do sad. Potrebno je da pogledate stvari iz druge perspektive i da uradite to drugačije. Ovde je jako bitno da ne ponavljate iste obrasce zbog karte pečuraka. Zbog karte pečuraka, dragi lavovi, jako je bitno da situacija u kojoj ste zaglavljeni ne bude novi krug ponavljanja, nego da bude nešto iz čega ćete izaći. Skupit ćete hrabrosti sa ove dve karte, definitivno, dragi lavovi, sa ove dve karte definitivno vi skupljate snagu i hrabrost da krenete napred iz ove situacije. Mogu biti razne situacije. Da li se tiču vašeg doma, vaše porodice, vašeg posla, to sad zavisi kako sa kim rezonuje. Naravno, ovo je generalno YouTube čitanje, nije lično, ali eto čisto da spomenem, jako je bitno da ne ponovite nešto što vam liči na situaciju iz prošlosti. Da.
Ovdje je prosto i jednostavno. Pogledajte samo kako ove dve karte skoro da su isti oblici ove pečurke i drveta. Nešto vas, neka situacija vas ne čini zdravim, čini vas bolesnim i prosto kao da vas nešto veže za kuću, kao da vam oduzima energiju. Sad, šta je to, to vi najbolje znate. Potrebno je da prepoznate taj moment gde vi prolazite taj krug ponavljanja i gde prepoznajete taj krug i gde znate gde treba da uradite nešto drugačije. Kažem vam, ne znam koja je vaša situacija, ali ovako kako meni karte izgledaju, rekla bih da ste u nekom, to je sada previše grubo reći, karmičkom ciklusu, ali taj neki ciklus ponavljanja vam, kao da ste zaglavljeni u nekoj situaciji, a već ste bili u toj situaciji. Sad, znate kako da uradite jer ste već bili u toj situaciji, ali to što biste vi uradili nije dobro, treba da uradite nešto drugačije. Dragi lavovi, ova karta je sama izletela. Nešto važno vam dolazi što se posla tiče. Novi posao, povišica, dragi lavovi, nešto će biti jako dobro po vas. Ova karta je bukvalno sama izletela, dragi lavovi. Možda i neka žrtva zbog posla se isplati. Nešto ćete vi možda na poslu uraditi drugačije možda ste u istoj situaciji kao ranije što ste bili i prosto sada radite nešto drugačije. Dolazi čast i priznanje do vas, dragi lavovi. Pogledajte, nešto važno i bitno dolazi u vaš život preko posla. Samo je bitno da ne ponovite isti obrazac. Ne znam kako drugačije da vas savjetujem, sem tako. Naravno, na kraju dana vi donosite odluke za sebe i to je normalna stvar. Niko ne treba da utiče na vaše odluke, ali sagledajte samo situaciju iz drugog ugla. To je jako bitna poruka za vas sada. Ta neka žrtva koju ćete dati, možda se do sad niste žrtvovali za nešto, ali ako se sad žrtvujete, to vam donosi prosperitet, donosi vam bogatstvo, donosi vam počasti, donosi vam priznanja, možda povišicu, možda bolje radno mesto i tako dalje i tako dalje. Da, vi to još uvek ne vidite, dragi lavovi, još uvek ne vidite vi to, ali jedan ciklus se završava i kažem vam, to je obrazac vašeg ponašanja, to je nešto što vi ponavljate konstantno, ali sad ako presečete, iako ne znate kako će biti, iako vi ne znate kako će to biti, to će završiti jedan ozbiljan ciklus i odskočit ćete. I dobijete kralja mačeva. Kralj mačeva je neko mudar, neko ko zna ispravno da donosi odluke, koji dobro rasuđuje, koji seče, koji pravi rezove, i to dolazi na kartu. Gde je ta karta? Evo je. Ovo je karta koja seče, koja prekida, koja pravi neke drastične promene, a isto tako i kralj mačeva. Njegove odluke su racionalne. Racio je jako naglašen u narednom periodu. Možda intuitivno osjećate nešto, ali vam, kažem vam, na intuitivnom nivou ćete možda nešto završiti, odnosno poslušat ćete možda intuiciju, možda ćete na kraju shvatiti da je to bila mudra odluka. A možda ćete napraviti balans između intuicije i razuma, ega. Mislim da će lavo u ovoj situaciji onako prekinuti taj neki ciklus ponavljanja na svoje dobro, jer evo, as kupova, dragi lavovi, as kupova. I dobijemo kartu smrti. Velike promene su pred vama što se posla tiče. Sa nečim završavate, ali nešto mnogo, mnogo bolje ide za vas. Rađa se nešto mnogo bolje. As kupova i smrt, pa gde ćete bolje? Nešto se završava, neki kraj se dešava, ali zato i novi početak stoji. I kraljica mačeva. I kraljica mačeva. Pravda dolazi po svoje, dragi lavovi, ali zato što ste se vi izborili, zato što ste vi neko ko je u ovoj celoj priči sam svoj vitez i ne treba mu
neko drugi da se izvuče iz ove situacije. A taj krug ponavljanja vi sami zatvarate, tako da ne znam koja je vaša situacija na poslu, ali rekla bih, dragi lavovi, da ovo što vidim, mogu vam reći da ukoliko prekinete taj neki krug ponavljanja, ne znam, možda vam je monotono na poslu, možda je i do vas jer previše istih stvari stalno radite i nekako više se i ne trudite da nešto promenite, ali samim tim što promenite pogled na celu situaciju i promenite perspektivu, dragi lavovi, stvari se okreću u vašu korist. Možda neki od lavova reše da promene posao. I to je situacija. Za sada, dragi lavovi, vi ne vidite, vi očekujete nešto, ali osjećate da je to tu, samo treba malo da promenite perspektivu. Hajde da vidimo za vas koji nemate posao. Dobijemo paža mačeva. Dobro. Mađioničar. Deset pentakla, dragi lavovi. Vi koji očekujete posao, odnosno tražite, ide glas kreće ka vama, neko će vam javiti da ste vi neko ko je savršen kandidat za tu poziciju. Vi ste neko ko vlada materijom, neko ko donosi bogatstvo u tu firmu, neko ko će biti na poziciji da odlučuje i da raspolaže sa novcem, pogotovo ako ste u sferi financija. Ne morate biti u sferi financija, prosto sa kartom maga, dragi lavovi, vi ste neko ko svojim znanjem, svojim iskustvom, svojim mogućnostima donosi prosperitet u tu kompaniju gde se zapošljavate. Neko vam šalje glas, mail, neki stiže nešto tu dolazi do vas. Trojka mačeva. Dobro. Paž pentakla. I as štapova. Možda ta ponuda vama bude izgledala mala, možda vam bude onako bila, kako bih vam rekla, možda vam ta ponuda bude delovala razočaravajuće. Niste to očekivali, očekivali ste sa trojkom mačeva nešto više i prosto kao da ste uvređeni sa tom ponudom koju dobijate, ali dragi lavovi, ovo je nova kreativna energija, ovo će da vas onako podigne i da vas pokrene. Pogotovo ako ste dugo bili bez posla i pogotovo ako ste dugo čekali. Sada ne vidite stvari dobro, znači potrebno je da sa energijom obešenog promenite način gledanja na stvari. Zato imate ovu trojku mačeva. Kažem vam, moguće da vam onako tad sva priča ne deluje baš, ali na kraju, dragi lavovi, kad bude ovo došlo na svoje, vi ćete biti puni entuzijazma, kreativne energije, osjećat ćete se jako, jako ponosnim, u punoj energiji i snazi. Kažem vam, kao da sad skupljate snagu, jednostavno nije vam ni do čega, ali u tom momentu kada to bude došlo na svoje, vi ćete biti jako zadovoljni sa onim što vam se nudi. Dobro, idemo na karte za ljubav. Iluzije. Nemojte biti u zabludi, nemojte nositi ružičaste naočare. Potrebno je da, kažem, još jednom naglašavam sa kartom obešenog, dragi lavovi, potrebno je da skinete neke ružičaste naočare, da vidite stvari iz druge perspektive. Definitivno. Da vidite stvari jasno. Dobro, hajde da vidimo za vas koji ste u vezi braku. Šta se dešava kod vas, dragi lavovi, osim ove iluzije koja je izašla. Kralj mačeva. Sve su neki mačevi tu. Mač. Dobro. Karta smrti ponovo.
Dobro. Kralj pentakla. Dobro, neki od vas, dragi lavovi, možda završavaju neku priču. Ne moraju svi. Ovo naravno neće rezonovati sa sve vas, ali prosto ko je u kombinaciji sa partnerom koji možda ima vazduh i zemlju u kombinaciji, vrlo moguće da je tu kraj. Izolacija. 10 štapova. Definitivno neki kraj. Naravno, dragi lavovi, ovo je generalno YouTube čitanje, nije lično, ali neko mora čuti ovu poruku. Možda to niste vi, ali opet sa druge strane ja prenosim samo ono što karte pokazuju. Ne mogu da izmislim priču ako je nema. Izvući ću još jednu kartu, baš me zanima zbog ovog pustinjaka. Da. Da, neka su tu dešavanja bila sad. Sve što mi govori ovde, govori mi o nekim svađama, raspravama, branjenja stavova, težini. Sve je ovo nešto teško i dok čitam ovo, sve mi, i pogledajte šta mi izlazi, sedmica mačeva. Sedmica mačeva, kao da imate neki gubitak. Imate i kartu smrti. Hajde samo još jednu da izvučem nešto. Baš su mi teške karte. I odlazak. Nemam više šta da gledam. Nemam više o čemu da otvaram. Ovde je priča jako jasna za neke od lavova. Tako da vi, ako se ovo ne rezonuje sa vama, molim vas, nemojte uzimati ovo čitanje kao nešto što vas treba dotaći. Mislim, kako bih vam rekla. Naravno, ovo su generalno YouTube čitanja, prosto neko mora čuti ovu poruku i to je to. Dobro, hajde da vidimo za vas koji tražite partnera, nemate neku osobu pored sebe. Kraljica mačeva, sve neki mačevi izlaze. 8 mačeva, dobro, ne vidite jasno stvari, nešto. Četiri pentakla, dobro. Pet kupova. I dalje vi gledate u prošlost, dragi lavovi. I dalje vi gledate u prošlost, ali nema potrebe za tim, jer morate promeniti perspektivu. Ne, prosto objašnjenjak govori o tome i vi dalje ste u tom nekom prošlom vremenu. Kako mislite da nešto novo dođe ako ste u prošlosti i ako ste zagledani u prošlost? Kraj ciklusa. Kažem, znači, ponovit ću još jednom, sa kartom pečoraka koja je tu, zna ta karta zbog čega, odnosno ja znam zbog čega je ta karta tu. Prosto obratite pažnju da ne ponavljate neke iste greške. Promenite ugao gledanja, dragi lavovi. Zarobljeni ste u nekoj situaciji. Evo, period prosperiteta i opet dobijem kartu koja kaže da žalite za nešto što nije baš. Ne znam šta da vam kažem, prosto eto takva energija i to je to. Ako ovo čitanje ne rezonuje sa vama, u redu, nismo se povezali, nije ništa strašno, ali eto prosto karte su takve. Dobro, hajde da vidimo sada još malo što se ljubavi tiče, kakve su energije, šta se tu dešava, dragim lavovima. Sve u svoje vreme, dragi lavovi. Verujte u pravo vreme. Imate neprijatelje, čuvajte svoje leđa. I oslobađanje, odnosno lečenje. Potrebno je da se iscelite iz neke situacije. Definitivno, dragi lavovi, eto, voljela bih da vam je čitanje malo onako zanimljivije, ali prosto skinite ružičaste naočare. Gdje mi je ona karta? Samo da vidim. Karta iluzije, tu kartu hoću da nađem što vam je izašla, ali sad je ne vidim.
Uglavnom, dragi lavovi, evo je. Uglavnom, dragi lavovi, skinite kartu iluzija. Ako je potrebno da se separatišete, separatišite se. Nemojte ponavljati iste cikluse i sami sebi ste dovoljni. Ako je potrebno, osamite se, separatišite se dok se ne iscelite, jer ova cijela situacija prosto traži neku drugu perspektivu kako biste vi izvukli najbolje za sebe. To bi bilo to, dragi lavovi. Komentarišite, lajkujte, šerujte, subscribeujte, pa se čujemo i vidimo u nekom od narednih videa. Pozdrav, lavovi!